Muke Obrenovca ne prestaju. Sava svuda stagnira ili opada, samo u okolini Obrenovca kao da raste. Takav je bar utisak onih koji su ostali u svojim kućama i nisu evakuisani. Kakva je trenutno situacija, reći će nam Milan Srdić koji je na terenu celu noć. Milane, kako je trenutno stanje u Obrenovcu? Sanja, sviće u Obrenovcu peti dan odbrane od poplava i sanacije, naravno, od poplava. Za razliku od jučerašnjeg dana do recimo nekih 11 uveče, kada je na ovom putu na kome ja upravo sada stojim, a to je ovaj glavni put iz Beograda za Obrenovac, nije bilo moguće proći s obzirom na frekvenciju automobila, s obzirom na rotacijona svetla koje su uglavnom bila od hitne pomoći. Međutim, negde oko 23 sata sve se to umirilo. Ovdje je posle toga protekla noć, ne znamo da li je bilo tokom noći evakuacije, možemo samo da zaključimo po broju vozila da je nije bilo u tolikoj meri. Sinoć smo odavde ispratili momke iz Gorske službe spasavanja, a dočekali smo ih ovde i prve ovoga jutra. Videli ste iza mene upravo njih, a ovo što sada možete da vidite iza mene jeste nasip koji je branio Obrenovac od reke Kolubara. Ovde nije moglo da se prođe do juče ujutru, sada može da se prođe. Vidite i da je ovde dosta smeća i vidite takođe da su ovde izvučeni čamci koji su uništeni. Ovo nije ni blizu slika koja može da se vidi malo dalje u Obrenovcu, međutim, naravno, s obzirom na to da je vodostaj u ovom gradu i dalje visok i da je dalje poplavljen, mi ne možemo da dođemo do tamo. Ono što je trenutno vidljivo na ulicama Obrenovca, odnosno ovde gde može da se dođe do Obrenovca, jesu mnogobrojni psi lutalice koje ne znam da li gledaoci mogu da vide upravo sada ovde, da li su psi lutalice ili su to psi koji su napušteni. Sve što možemo da kažemo jeste da izgledaju vrlo nervozno, da su gladni i ono što znamo jeste da je ipak prioritet u spasavanju, kako su nam rekli, ljudski životi. Ali u svakom slučaju neko bi trebalo da povede računa i o ovome, s obzirom na to da je, kako kažu i ovde, to upravo jedan od velikih problema. Juče nam je Aleksandar Vulin, ministar, najavio da će se danas krenuti sa deratizacijom u Obrenovcu. Za sada je mirno u ovom gradu, rekoh, sviće peti dan, mi ćemo ostati ovde i dalje ćemo vas izveštavati o poslednjim informacijama i dešavanjima u Obrenovcu. Milane, tu si već celu noć i kažeš i jutro se nisi video ljude koji su evakuisani. Da li ih je bilo tokom noći? Da li si možda razgovarao sa nekima od njih? Šta oni kažu? Nismo bili u prilici da razgovaramo sa ljudima koji su evakuisani, s obzirom na to da se oni ulaze u autobuse nešto malo niže i ovuda samo prolaze. Ali smo imali prilike da razgovaramo sa dobrovoljcima, što ljudima koji su samo inicijativno došli ovde i organizovali se da spasavaju građane Obrenovca i uopšte da im pomažu, i sa momcima iz Gorske službe spasavanja. Oni kažu da im je najveći problem broj duplih prijava u gradskom štabu za odbranu od poplava. Ljudi zovu panično iz Beograda, dajući adrese ljudi koji su već evakuisani. Momci kažu da im nekad do određene lokacije treba čak i 2 sata da veslaju, a onda tamo dođu pa ne zateknu nikoga ili zateknu recimo stare ljude koji odbijaju evakuaciju. Dosta je takvih i kažu da im je to upravo najveći problem u Obrenovcu. Stanje je i dalje takvo.